me Darkom. Stiže. Evo, to je to. Jel, gde da stanem, ovde ili tamo? Dođi pored mene, što se bojiš, jebon. Čekaj. Da se lepše slikam sama ili da stanem na drugu kameru? Ne znam, slobodna volja. Ajde, lepše se slikam sama. Ajde, ajde. Ali ne znam sada kakva pitanja da vam postavim, da ne bude da želim da vam nametrem da vi budete neprijatelji, a vi se zapravo mnogo volite. Darko, ja te neću pogrešno, ja smatram da nisam glupa, ja te neću pogrešno shvatiti. Sad ne znam da li je... Da. Ajmo ovako, Jelena, počnemo od tebe. Da li si uspela da izgladiš sukobe sa Ćertićem, ozbiljno ste ratovali... Čekaj, ne čujemo. Izvini. Da li si, Jelena, uspela da izgladiš sukobe sa Ćertićem? Ozbiljno ste... Ozbiljan haos ste pravili prethodnih dana, usijane glave su bile veoma. Na koji način je došlo do tog pomirenja? Da li je to samo onako prividno ili suštinski ste jedno drugom istinski zapravo pružili ruku i rešili da okrenete neki novi list? To se mene tiče, da. Pa, mi smo pružili iskreno ruku, ali ja sam baš htela da pitam Uroša koliko iskreno, pošto je sad večeras rekao da na nagovor lepog miće, i ovde se uvek obrću teze. Znači, muškarac, da te posavjetova lepi mić. Znači, muškarac... Ne, iz kritikova mi ja primio kritiku, kaže, alo, idiote, ne priliči ti da se polivaš u tim godinama i posle tri realitija. Ja rekao, u pravu si i prestao. Ali, jel moguće da tebi u 40 nešto godina tebe treba u realitiju neko da vaspitava kako ćeš da se ponašaš? Ja sam mislila da pre 6-7... Ja neću da spominjem neke stvari. Pre 6-7 godina polivanje i ono da si ti odrastao. Tako sam i pristala da odemo zajedno u emisiju gde smo već bili gosti. Ja sam ti ponudio da ti poklonim dezodorans pre neko večer, to je stik. Pa dobro, ja imam, hvala ti, ali to ne znači, mislim... Ali to ne znači... Pa ja mislim da svi su videli da ja imam ovdje parfem i da... Darko, bila sam prehlađena i sad ako dva dana ne operem kosu ovakvim uslovima da nemamo fen, to je smak sveta, pa bolje da imam neoperanu kosu i da budem zdrava, nego da operem kosu i da legnem da spavam ispod klim. Ja mislim da moje akcije i ponašanje u zadnjih par dana pokazuju da sam stvarno bio iskren prema Jelena. Ali pokazuješ, Uroše, da si kontradiktoran, a ja... Ja ne znam da li ja... Ova žena ne bi postojala da nije mene i Ivana u realitiju. Jesi realan? Jesi sad realan? Bukvalno da nije postoji Ivan, ti ne bi postojala. Jesi ti sad realan? Ali nemoj sada da se svađaš sa mnom, nego mi odgovori sa argumentom. Evo argumentom. Nemoj da vređaš. Evo, neću. Ja ću samo na osnovu ovog ovde izlaganja da kažem. I na osnovu tog imam odnosa. Ali moje mišljenje je dok on tebe ne ispomenuo. Znači, najviše si skakao na mene. Jel da gledam Darko u tebe ili u... Gledaj u njega slobodno kako ti lakše. Pa ti si reditelj, da ti znaš da treba da gledaš. Ti me postavljaš pitanje, tebi ću da odgovorim. Znači, Uroš je skakao na mene, a priori... U mene, ne do. Na mene, na mene, mislim, fizički nasrtao na mene. Zbog, kako je sam rekao, Maja Marinković. Tamo u nekom drugom prostoru je bio agresivan zbog neke druge devojke. Znači, ja nisam videla Uroša... Kojom si pominjala pokojnog oca non stop između redova. Ne, uopšte nisam pominjala pokojnog oca. Ali nećemo. Sad čekaj, da možda budeš iskren. Čak je Uroš napravio tu svađu jer je upravo to govorio. Tako je. Evo, budi iskrena. Bili smo top kad si ušla. Nju je pogodilo što sam rekao tebi na izboru za mis. Jelena ne voli samu sebe. Ona je mene pitala zašto. Ja sam rekao da mislim da ne voliš sama sebe, da sa tim tvojim... I vrlo si bio ironičan i sarkastičan, kao mi je volim, ali ona ne voli samu sebe. Ali mogu da pričam, brate. Pričao si, Darko, mogu ja. Pa sad čekaj, ali lažeš. Pa ja argumenti iznosim. Evo, samo je dve rečenice. Znači, 6 poena je rekao kako mu je neko naveo za izbor za mis. A sada, pa evo to džentlmen ne radi. On pamti koliko komu je dao bodova. Toliko sujetan, kada njemu kažem da je sujetan, što nije. Ja ne znam, ja ne znam, zato što vi ovde namećete temu od pre 10 godina i pominjete čupi. Pa ne znam što ga pominjete ti, Mići. Nije čupa, nego Mugdin ima 50 kamiona. Znači, Uroš zna 6 bodova komu je dao. Ja ne znam ovde ko je nominovao mene za gazdaricu od učesnika i izvinjavam se i zahvaljujem u isto vreme. Drugo, Uroš kao džentlmen, pre podne i danas izdiže lekare i advokate
pre neki dan pljuje i nabija na K. Jok, izdizaću starlete, brate. A ti nabijaš na K advokati njihove čerke pre tri dana. Je li to džentlmenski? Ulazim u naš odnos. Ovde u reality. Onda u reality-u. Pre podne danas, kaže, treba izdizati advokate, lekare. Onda danas izdiže i upoređuješ žene Uroše, što je nedopustivo. Advokati su plaćeni da lažu za tvoju informaciju. Pa što si rekao, treba izdizati? U većini slučajeva. Ne svi, ali u većini slučajeva. Ovako. Ja sam svedok da advokati na foru oduzimaju decu brižnim majkama. Da li to si čuo? Ne, to sam svojim očima video i doživio pre 9 godina. Darko, da li muškarac koji je šmeker ikada upoređuje ženu sa automobilima, degradira ih tako što govori ti si Fića, ti si Mercedes, a moja simpatija je Mig i tako dalje. Imitira ženu, na primjer, kako izgleda ili kako potencira s jedne strane mentalni sklop, a onda kaže za Maju, kad smo na početku reality, ja i on imali sukup kako me polivao, kako on kaže zbog Maje, ali mislim da to nije pozadina. Ko je rekao da je zbog Maje? Rekao, a kad god... Seo si preko puta meni, rekao si kad god uzmeš Maju u usta... Neću da spomenem uopšte zašto sam te polivao, gledalci znaju šta si rekla. A onda 300, a onda mi kaže... Sad, da ne uzimamo Maju, pričali smo Maju, ajde, da je žena... koja je promenila hipotetički 300 muškaraca, a ima, recimo, 24-25 godina, ima 300 muškaraca, nije promiskuitetna i nije. Nije, ako je to ona želela i radila u četiri zida i kad je ona htela. Za crnim stolom i prepodne jedan stav i jedno mišljenje. I ne za iPhone 12 ili torbicu, nego i za zadovoljstva i ljubavi. On je ispao Jack i pružio meni ruku. Pa muškarac i treba prvi da priđe, valjda. Ovde se obrću, ovde pojedini za drugari, obrću priče i znači oni predstavljaju sebe kao Jackove. Ja smatram da sam ta koja sam kao Jack pružila po drugi put ruku. Tako što si prognozirala koliko će dete da mi živi. A Uroče, Darko, počeo je sve tako što je... Bovno jedno smrdljivo. Sad si realan. Da, realan sam. Pošto ti je rekao pre 5 minuta da sam ja super odnosima. Ali to neću da pričam, jer možda gledam majka deteta. A meni je Uroš rekao, ti si jedinica, jel da? Nemaš ko da ti produži lozu, jel da? Što? E, onda, e, tako je počeo, onda sam ja njemu uzvratio. Ne. Znači, ja nikad ni u jednom realityu nisam pominjala prva porodicu, nikada. Znači, i ovo da se zna. Priča se da ide po redu u narodu. A ako meni neko uzvrati... na majku, ili da neću imati lozu, ili da nikad neću roditi, to mi je rekao Marinković i meni i Alex, a Uroš je rekao direktno meni kako sam jedinica, jel da, i kako neću imati ko da mi nastavi lozu, onda sam ja rekla, vodi računa koliko će tvoja loza da traje, u smislu, zato što se naši gresi vraćaju na naše potomstvo. Kako ti nije sramota to da kažeš da si izigneš? A Uroš izvrće iz konteksta. Znate da ne bi trebalo da pominjate ni decu, ni majke, ni porodice generalno. A Uroš izvrće iz konteksta da bi imao razlog da me poliva. Prvo je rekao da me poliva zbog Maje. Pa je rekao polivaće me zbog Divne, pa zbog te iste partnerke tamo koja je meni rekla da joj ne pominjem Uroša. Ako Uroš džentlmen toliki, zašto mi njegova biša, koja je zbog mene dobila 6 meseci da odleži, ona meni, sad smo nas dve, okej, ona meni rekla da ne spominjem bivšeg reality dečka. E pa jel možeš onda da misliš koliko je Uroš džentlmen? Dobro, tako je. Mogu ja sad da kažem? Izvoli, izvoli. Ali molim te, budi, brate, parlament. Pa ja tebe ne vređam, sam sam rekao bez vređa, ti mene vređaš. Ali budi parlament, pusti me. Pa ja sam, mene Darko pitao, ti mi ne dođeš da kažem. Evo, Darko, pitaj ti mene sad. Uroše, šta je razlog sukoba tvog i Jeleninog? Evo, ali možeš minut samo da budeš? Jelena, ti sediš prošli njega. Okej. Izvoli. Kako je gleda? Znači, ja sam rekao kad si me pitao da Jelena očigledno ne voli sebe. Što je nju pogodilo? Kad smo se vratili, ona je mene pitala što ti pričaš da ne volim sebe. Istog časa sam te pitala. Sačekaj! Pa odmah sam te pred Darkom pitala zašto. Okej, odmah me je pitala pred Darkom. I ti si mi slomio naočare. To je sve bilo na izboru za Mister i Miss. To radiš šmeker, džentlmen, muškarac. Bio si prisutan, Darko. Vidao sam. Ne, ona sad hoće da me isprovoci. Bili su svi tu. Jel bilo tako? Pa sačekaj! Pa pričaj redom, nemoj da preskačeš. Sačekaj. Videli su gledalci, Darko, da si mi tad još skočio na mene. Jeste žrtva si, jesi žrtva si. Slomio naočare. Jelena,
Ako ne gledaš, šta te boli hulja stavka? Sačekaj, brate. Mora da ima prič. Sačekaj. I sad govorite, neko ko ima argumente, bori se argumentima. Tako savjetuje Maju. A meni je uzao prvo što uzao, slomio naočare i uništio stvari. I ja ovde, znači više nemam šampon, šminku, garderobu, nemam ništa. Meni je produkcija sve unala. Uroše. Ja nemam duksericu jednu. Pa poslaće ti cvetići ti to isti, jer mogu samo minut da pričam. Pa evo, to je opravdanje, poslaće mi neko. Naravno. Ali ne bi ja to komentarisala, pa sad cijelo veče ne govori kako on šmekeri da na njega treba da se ugledaju. Ne bih to govorila da dva, tri dana ne slušam. Na njega treba da se ugledaju muškarci, on je šmekar, on je džentlmen, a uči drugi da rečima razgovaraju sa drugom osobom, a na mene nasrće fizički. U smislu, na moju garderobu, na moju ličnost, samo ne nasrće argumentima. Znači, kad nije imao šta, on je uzao, ti si jedinica i nećeš imati lozu. Eto, tako se završilo kad je posao uzao da me poliva. A nije ovo farma, a mogu da pričam, molim te. Da, ali redom pričam. Ali školo, dobro, priznaću, brate. Što ne kreneš od lomljenja načare direktno na izboru za mis, jer mu ja nisam dala 12 bodova, nego sam mu dala 10. E, da, evo, može redosledo, može. Može, ako ti ne preskačeš. Evo sve, ja ću da ću. Čak ću da spomenem i nešto što ti nisi spomenula, što ne ide u moju korist. Ajde. Tebi sam rekao, kako me gleda, tebi sam rekao da... Da sam rekao da ona ne voli sebe. Ona je mene pitala, ja sam, pošto menja mesta, non stop boli me kičma. Stojim, sedim, nastavim. Rekao, zašto si ti rekao, pošto očigledno nju, ona ceni i vrednuje moje mišljenje ako je toliko pogađa. Nemoj se, molim te, ubacuješ. Ja čutim! Krenula si već. I sam rekla nešto. Krenula si. Ja sam u podsvesti njemu, a ja mislim da znam i zašto. Sačekaj. Ja sam njoj rekao, Jelena, u tvojim godinama, sačekaj, sa tvojim navodnim ili stvarnim obrazovanjem, skandalozno je da prošetaš gole grudi u jedan posle podne po stolu gde se jede hrana u realitiju. Jao, pa imamo Ajax ovdje. Sačekaj, na šta je ona krenula već da... Naravno, ona zna kako da između redova, nije ona glupa. Ona je ozbiljan reality igrač i ja da sam producent, zvao bi je non stop u reality da ulazi. Ne, molim vas, ne! Pa da, zato je molila na studiju B između redova da je... Ja rekao da idem na istoj toj televiziji, Uroš rekao da će ući, a ja rekao idem za Mosku. E, onda sam ja, onda na moj odgovor da sam... Iz Moske sam doletela ovdje u petak preko 3 leta. Jebote, ako je ona bila u Moskvi 3 puta, ja ću... Nebitno, sačekaj. Jel mogu da kažem? E, ja sam njoj obrazložio na što je ona rekla da ona meni ne veruje, da sam ja ljubomoran zato što mi ona dala malu ocenu i nisam osvojio izbor za mistera. Pošto sam ja inače maneken... Jeste, to je istina. I pošto... Kaže mi istina, to si ljubomoran. Pošto sam ja inače maneken i mene je to jako pogodilo. I to je jedan vrlo zahtjevan. Nastavit ćemo posle. Možda i ovdje ima nekih varnica i simpatija. Pa ja bih rekao. E, ajmo, vraćamo se vrlo brzo, idemo kratko na reklamu.